Dobar dan. Work and Travel program je program studentske kulturne razmene. Svake godine ih i zaposle na stotine. To je san mnogih mladih koji žele da uče, putuju i upoznaju nove ljude i gradove, jer program osim 4 meseca rada u Americi predviđa i jednomesečnu turneju po celoj zemlji, što je mladima posebno atraktivno. Nedavno je počelo da se priča o ukidanju J1 vize, vize na osnovu koje naši studenti i odlaze na Work and Travel program, što je zabrinulo sve zainteresovane, a ta informacija nije tačna. Danas ćemo pričati o ovom programu, a pričat ćemo i o Work and Travel Dayu koji se održava za nekoliko dana i gde će 300 onih koji su već prošli program podeliti svoje iskustva. Moja gošća danas je Neda Dobrilović iz Work and Travel Group. Nedo, dobar dan. Dobar dan, bolje vas našli. Da razmrsimo konce koji su se zapetljali. Krenula je ta neka priča negde sad u septembru, čini mi se. Šta se tu dogodilo? Otkud to sad? Pa, za početak bih vas možda upoznali vas i vaše gledalce otprilike šta je J1 viza. J1 viza spada u neuseljeničke vize i namenjena je isključivo kulturno-edukativnim programima za mlade i za studente. Sad, postoji 10 programa u okviru J1 vize, a neko najpopularniji su internship, trainee program, summer camps i work and travel program o kome ćemo onako malo detaljnije danas pričati. Sama ideja zbog čega je J1 viza uvedena jeste da američki narod upozna kulture drugih naroda i da drugi narodi uopšte upoznaju Ameriku. Sad, kada su vize u pitanju, bitno je napomenuti da ovo nisu radne vize. Znači, ne treba ih mešati sa H1B vizama ili H2B vizama, koje su isključivo radne. Znači, napomenjem još jedno da su ovo kulturno-edukativne vize. Sad, Trump je došao na vlast, ja mislim, u novembru 2016. godine i njegova administracija zajedno sa njim je donela neke odluke vezane za imigracijnu politiku. Naravno, negde se aspekt bacio na te H1B i H2B vize koje su radne, međutim, u septembru su počele i te neke spekulacije o tome da se možda ukida J1 program ili da se redukuje i onda se desilo se jedno zaista, kako da kažem, ogromna podrška od strane kongresmena, od strane senatora. Preko 50 kongresmena i senatora je stalo u odbranu ovog programa. Bijela kuća je primila oko 150.000 pisama podrške, što od lokalnih zajednica, što od kompanija koje zapošljavaju J1 studente. I nekako kroz ta pisma su oni želeli da prikažu ovaj program kao jako, jako važan deo američke kulture. Kao kulturno-edukativni, a ne radni, i da jednostavno on ne ugrožava Amerikance niti njihove radne pozicije. Tako da za sada studenti mogu da odahnu i mi zajedno sa njima. Dobili smo informaciju nakon septembra da je sada sve okej, da neće doći do ukidanja vize, tako da studenti mogu budu bezbrižni i da nastave sa programom kao i do sada. To je super. Znači, te priče su samo glasine koje su potpuno, mislim, nije da su neosnovane, imale su neki osnov, ali Bijela kuća se inače nikad nije oglasila povodom toga. Tako je, i možete bez brige da planirate svoju budućnost u ovom pravcu ukoliko razmišljate tako. Naravno, obraćam se sada onim mladima koji potencijalno mogu da odu tamo. A hajde sad da pričamo ovaj lepši deo priče. Work and Travel program, vi to radite već jako dugo. Ove godine nam je mali jubilej, 10 godina iza nas uspešnog rada. Jako smo ponosni na to što smo postali lideri u ovom poslu, ali naravno iza sebe imamo jako, jako sjajan tim ljudi koji radi i koji se maksimalno trudi da da deo sebe i da prenese svoje znanje na studente, jer svi mi smo bili po nekoliko puta na programu i jednako iz prve ruke, što bi rekli, možemo da prenesemo studentima kako je to živjeti u Americi, da neke zablude kažemo, da neke pozitivne ili negativne strane prenesemo na njih i da ih što bolje pripremimo. Da, vi ih pripremate, znači, pre tog odlaska, 4 meseca rade, 1 mesec to je optional, što kažete, mogu, ako hoće, da mesec dana putuju Amerikom i da istražuju. Objasnit ćemo sve to kako izgleda i evo sad gledam ovaj promo spot koji je stvarno toliko sladak i mnogo toga pokriva i nudi, gde nama bude jasno kada vidimo da je jako širok dijapazon profesija u pitanju koje su njima u ponudi. Poslodavci iz Amerike su uglavnom ugostiteljski objekti. To su znači restorani, hoteli, prodavnici i slično. I studenti, da, rade 4 meseca, do 4. Uglavnom su radni ugovori od 3,5 do 4 meseca. Imaju, što vi kažete, taj neki opcionalni mesec ukoliko žele da putuju, a velika većina to iskoristi, jer zamislite sad da živite u Srbiji i gledali ste na filmovima
toliko tih velikih gradova, filmova i želite da odete i ovo je zaista idealna prilika da vam se ta želja i ostvari. Što se tiče priprema, evo sad gledamo baš spot od našeg najvećeg organizatora CIA ili ti Council on International Educational Exchange. Oni su osnivači programa, jedni od osnivača, posluju od 1947. što vam onako dosta govori o tome koliko su ozbiljni, koliko su profesionalni. Kažem, imamo zaista veliku čast što sarađujemo sa njima. Negde otprilike 80% ljudi ode iz naše agencije preko njih. Zajedno sa njima smo ove godine, osim 4 kancelarije u Srbiji, a to su Beograd, Niš, Kragujevac i Novi Sad, naravno, otvorili smo i predstavništvo u Hrvatskoj i u Bosni, u pitanju Banja Luka, Zagreb i Osijek. I uz pomoć njih smo uspeli da omogućimo studentima iz regiona da budu deo nas i da budu deo ovog programa. Što se tiče priprema, zašto smo lideri u stvari? Mislim da smo objedinili čitavu tu ponudu, da smo maksimalno se potrudili da kroz godine iza nas objedinimo sve, da pružimo maksimalnu pripremu studenta. To radimo recimo kroz besplatne časove engleskog na početku programa, koji ih pripremaju za taj intervju sa poslodavcem ili nakon toga u stvari za intervju u ambasadi. Jako puno dovodimo poslodavaca iz Amerike, to nam je cilj i po tome se negdje izdvajamo, da bi student onako, što bi rekli, oči u oči imao priliku da upozna svog budućeg poslodavca. I to je također jedna velika prednost. 5. mesec osiguranja, jako, jako bitno za studente da budu osigurani tokom čitavog boravka i radnog dela i zdravstvenog, to jest, izvinjavam se, ne zdravstvenog, nego putovanja. Znači, kada putuju Amerikom, najveći broj tih nekih, nažalost, nezgoda se desi baš u tom mesecu. Tako da su to pripreme koje vršimo. Također dovodimo američkog predavača iz ServSafe-a, to je sertifikat iz oblasti ugostiteljstva, i on naš studente priprema za rad u ugostiteljstvu, malo ih edukuje o tome kako je to raditi u Americi. Tako da to su neke pripreme koje vršimo godinama unazad i po tome se negde izdvajamo. Da, evo sad gledamo i slušamo pesmu Serbian in New York. Da. To je naravno replika, obrada čuvene Stingove pesme i kadrovi New York i nekih od vaših studenta. Pretpostavljam da je New York prvi na spisku želja svakog od tih mladih ljudi kada dođu. Pa jeste, da. Ja sam i lično sam bila u New Yorku, mada je nešto nisam toliko oduševljena koliko su recimo možda drugi. Zanimljivo je recimo, pošto sam ja radila na ostrvu Martha's Vineyard, to je blizu Bostona, ostrvo jedno ekskluzivno. I kad igra Đoković, kada je turnir US Open u pitanju, poslodavci onako brinu da li će imati dovoljno Srba da rade, pošto mi svi onako kolektivno se pokupimo i odemo da gledamo njegov meč. Jeste, New York jeste jedna destinacija. Zavisi gde koji student ode. Znači, ako je student otišao na istočnu obalu, sigurno će otići posjetiti New York, Boston. Ako je otišao nešto južnije, to će sigurno biti Miami. Miami je top destinacija naših studenta i oni rado odlaze tamo. Opet, ako je neko na zapadnoj obali, tu su Los Angeles, San Francisco. Ima zaista toliko... Mogu oni da biraju? Mislite posao? Ne posao, nego mesto gde bi voleli da odu. Nakon programa, mislite turistički? Ne, mislim na program sam. To, nažalost, ne zavisi ni od nas, ni od njih. Zato što poslodavci su upravo naši poslodavci ti koji biraju studente na osnovu njihovog CV-a. A, tako to ide. Tako, imaju intervju ovde, mi dovodimo njih u Srbiju ili putem Skype-a, zavisi sad kako je ko raspoložen i koliko može da uopšte dođe u posetu Srbiji. I nakon toga poslodavci odlučuju ko će da bude jedan od njihovih zaposlenih i na taj način u stvari studenti dobijaju posao. Nažalost, agencije nemaju to mogućnost da odlučuju, niti su to naši restorani ili hoteli, tako da sve je prepušteno poslodavcima i organizatorima. I to budu i manja i veća mesta, pretpostavljam, je li tako? Tako je. Nisu samo veliki gradovi? Uglavnom su to manja turistička mesta. Veći gradovi nisu specijalno namenjeni za ovaj program i dosta organizatora ih ne podržava iz razloga što nisu bezbedni pod jedan. Drugo, stanarina je izuzetno skupa i veliki su gradovi u pitanju. Jednostavno, manja turistička mesta zahtevaju dodatnu radnu snagu i sigurnije su za studente, manja je cena smeštaja. Tako da organizatori i poslodavci nude pozicije iz tih oblasti. Pričamo o Work and Travel programu danas u emisiji 3 tačke. Vraćamo se za nekoliko trenutaka. I'm Nick Robertson, and you're watching N1, the exclusive news affiliate of CNN in the Western Balkans.
Sa Nedom Dobrilović iz Work and Travel Group. Pričamo o Work and Travel programu za studente, opciji da se ode u Ameriku, da se proba tamo, da se radi, da se malo proputuje. Nešto što studenti jako vole. Mnogi razmišljaju o tome, naravno. Konkurencija je sigurno velika, a vi imate neke kriterijume opet ko može da ide. Vi, čini mi se da ste naglasili da su to uvek dobri studenti. Pa jeste, mi se trudimo zaista da kvalitet naših studenta je zaista odličan. Postoje ograničenje kada je program u pitanju, jer na program mogu da idu isključivo redovni studenti. Nikako ne mogu da idu studenti obnovljeni godine ili apsolventi. Znači, to je ograničenje vezano za program. Također postoji ograničenje na svetskom nivou kada je broj studenta koji mogu da učestvuju na programu u pitanju, to je 100.000. Zadnjih par godina je došlo do toga, tako da iz Srbije recimo ide 3 do 4.000 studenta svake godine i možda 10% gore dole to varira, ali taj broj se tu negde kreće. Da, vi ste mi rekli da ste nekoliko puta bili. Se to dešava često da neko sledeće godine recimo poželi da ode ponovo pa ode? Jeste, imamo, mi ih zovemo da kažem povratnici, kako već to kažemo u žargonu. Dešava se naravno studenti da odlaze ponovo po 2-3 puta. Imamo kolegu koji je bio 4 puta, mislim, ili 5. Svi mi u kancelariji smo bili minimum po 1, ali većina nas je bila po nekoliko puta. Ja sam recimo bila 2. Da. Kako izgleda ta finansijska konstrukcija? Svi ti mladi ljudi se izdržavaju od onoga što zarade tamo, je li tako? To je jedan benefit programa. Naravno, u Srbiji je uvek novac, ali negde najveći problem. I tu smo negde izašli ove godine u susret. Imamo beskamatne kredite sa 0 dinara učešća. Tako da studenti koji nisu finansijski sposobni mogu da se prijave na program i kroz 6 ili 12 meseci to otplate. Program, kao što sam napomenula u početku, je kulturno-edukacioni, ali je nekim malim delom i radni. Zašto? Zato što studenti da bi jednostavno mogli da pokriju svoje troškove, moraju da rade i na taj način vrate uloženo. Isto tako, kroz taj rad mogu da obezbede sebi jako puno toga dok su tamo, da izdržavaju sebe 4 ili 5 meseci, da obezbede sebi novac za putovanja. Ali mislim da je negde najvažnije to da oni steknu navike, da steknu radne navike, da upoznaju kulturu, da steknu jako velika prijateljstva. U mom ličnom slučaju jako puno ljudi sa kojima sam živjela. To su bili ljudi iz Kolumbije, iz Brazila, iz Bugarske, iz Rusije, iz Meksika. Mi smo svi danas u kontaktu. To je onako najlepši deo programa, jer imate stvarno ljude koji ste upoznali na programu i gajite dalje prijateljstvo sa njima. Ali mora mnogo i da se radi. Pretpostavljam da ipak to jeste naporno. To je nešto na što moraju svi oni da se pripreme. Pa rad u Americi ovdje se dosta razlikuje, da. Amerikanci imaju sistem rada i jako cene rad. Znači, tamo nema zabušavanja, ali se isto tako taj rad koji se pruži i ceni. Tako da studenti možda imamo neke slučajeve koji su otišli i koji su smatrali da eto tamo idu da se, kako oni kažu, zezaju u žargonu. I uče jezik, nije to baš tako. Ali jednostavno ako imate poslodavca morate da ga ispoštujete. Morate da ispoštujete radni ugovor i da jednostavno svojim radom zaslužite to mesto koje ste dobili. I opet kažem da uz pomoć tog rada proputujete i obezbedite sebi neke stvari. Ovde pričamo o studentima koji su već svoji ljudi, punoletni, odrasli, ali roditelji su, pretpostavljam, uvek negde zabrinuti. Dete im najčešće prvi put odlazi u veliki svet preko velikog okeana i ostaje nekoliko meseci. Tako je. Jel dođu nekad roditelji da postavljaju pitanja, zovu, brinu? Dođu. Ne u toliko velikom broju, ali zaista dolaze. Da, znaju nekada dođe od same prijave kada student dolazi te zainteresuje, pa onako kroz ceo proces ih prate. Dosta roditelja zove, zabrinuti se. Mislim, to nije mala stvar pustiti svoje dete da ode preko okeana na toliki vremenski period. Ali dobri su, lepo se slažemo sa njima, razumni su, sve se da rešiti i objasniti. Naravno, treba uvek imati u vidu da roditelji ne znaju toliko o programu. Oni nisu toliko na socijalnim mrežama, ne raspituju se toliko, a studenti nekada možda i neke informacije ne kažu. Tako da je sasvim opravdano što zovu i mi smo tu da im nekada znamo da ih pozovemo da dođu u kancelariju kada vidimo da je neki roditelj preterano zabrinut i onda krenemo sa njima čitav proces ponovo, znači od početka i negde im objasnimo. Ima, nije da nema. Ono što je lepo, a što se dešava ovde u Srbiji je da vi imate svoje okupljanje i ovde i to raznim povodima. Vi imate te reunions, što Amerikanci kažu, imate ta neka okupljanja nekih prethodnih, jel tako, generacija i insistirate na tome. Ti mladi ljudi se između sebe i upoznaju i druže. Tako je. Insistiramo na tome. Recimo 2015. Spring Break, 2 dana studenti su se družili
koji su išli na program te godine. Doveli smo organizatora iz Amerike. Inače, napominjem da svake godine pre njihovog odlaska mi dovodimo predstavnika organizatora. Možda bih trebala njih da pomenem jer nismo ih negde pomenuli na početku. Da bi student otišao na program kao što mora da ima agenciju u Srbiji, tako da mora da ima i organizatora. Znači neku kompaniju koja će brinuti o njima tamo. Oni dostavljaju potrebnu dokumentaciju, brinu o studentima ukoliko imaju neki problem, da li je to zdravstveni problem s poslodavcem. I to su kompanije koje su jako važne i odobrene od US State Departmenta, od američke vlade. Malo pre smo pomenuli CIA, znači oni su najveći i spadaju po tu kategoriju organizatora. Tako da je Spring Break bilo jedno idealno mesto gde studenti, ovo je upravo Spring Break. To je na Srebrnom jezeru, ako se ne varam, tako? Na Srebrnom jezeru. Trajalo je 2 dana, imali smo žurku, družili smo se lepo, ali najbitnije, evo sad vidite upravo jednog od predstavnika organizatora koji govori o tome koje su prava studenta, koje su njihove obaveze i tome slično. I jako ih dobro edukuju. Uz nas, naravno, mi to radimo tokom 6 ili 8 meseci kada se prijave, a to oni na kraju dođu neko tu celu priču sumiraju. Nakon toga, u oktobru iste godine smo napravili u Mixer House u Beogradu jedno jako veliko okupljanje povodom Thanksgiving dana. Znači, to je jednostavno Thanksgiving Day je jako veliki praznik u Americi. I doveli smo sve studente, to jest većinu njih koji su išli preko nas od 2007. 2008. godine pa do 2015. to jest 2016. I onako lepo smo se okupili i družili. Jako puno naših prijatelja je bilo s kojima smo mi bili na programu, jako puno studenta koji su bili ranije sa nama. Ove godine smo odlučili da program promovišemo na jedan nov način. U pitanju je Work and Travel Day, 15. novembar od 14 časova do 21. Održat će se u predstavništvima naše agencije u svim gradovima u koje imamo naša predstavništva. U Beogradu je to klub Petak, Lomina broj 14. U Novom Sadu klub Koter, Despota Stefana 5. U Nišu deli prostor u Davidovi 2A. I u Kragujevcu u prostorijama naše kancelarije u Save Kovačevića broj 14. To je ovo što nas očekuje ovih dana. Još jednu važnu stvar vezanu za boravak ovde bih voljela da pomenemo, to je taj sajam zapošljavanja. Šta je to? Sajam zapošljavanja je jedan sjajan događaj gde dolaze poslodavci i organizatori iz Amerike i lično sa studentima vrši intervjue. Aha, to je ovo što ste nam pominjali već. Tako je, to su veliki sajmovi. Mi ih otprilike imamo godišnje 15 velikih sajmova i mimo toga imamo negde 30 do 40 nekih manjih. Da li su uživo ili Skype, ali kao što sam rekla, insistiramo na tome da budu uživo. I da što veći broj ljudi dođe iz Amerike i upozna Srbiju. Da, to su baš veliki događaji. I ono na čemu isto insistirate, a to je u stvari za nas i najvažnije, jeste da ti mladi ljudi budu na neki način naši ambasadori samim svojim boravkom tamo. Naš program Youth Ambassador Srbija prvenstveno je fokusiran na to da damo značaj i da edukujemo naše studente, da ih uputimo u to da budu svesni da su oni ambasadori naše zemlje u svetu, da jednostavno kako se oni ponašaju i kako reprezentuju našu zemlju je jako važno. Imamo dosta ljudi, recimo, koji su zbog naših studenta iz Amerike došli da posete našu zemlju. Bili su naši gosti, recimo, jedne godine smo u našim kancelarijama organizovali takođe Thanksgiving Day. Porodica koja ima 4 svoje, mislim 3 usvojene dece, došla u posetu našim studentima. U pitanju je bio njihov poslodavac kod koga su oni radili. Tako da dosta poslodavaca, recimo, koji dođu iz Amerike kod nas, sledeće godine dođu ne na 5 dana, nego dođu na mesec dana, ostanu da upoznaju zemlju. Zaista svi su oduševljeni našom zemljom. Iz tog razloga je stvarno bitno da studenti šire tu neku dobru priču o našoj zemlji. Oni su najveći i najbolji naši ambasadori. Da, lepa priča i nadam se da su svi mladi koji su zainteresovani da probaju nešto ovako, ako već nisu slušali. Kao što vidite po ovim snimcima, to je dosta masovno. Mnogo mladih učestvuje u Work and Travel programu iz celog sveta i ono što je najvažnije, a što smo morali danas da kažemo i zato smo se i videle danas u emisiji 3 tačke, jer je to aktuelno, J1 viza koja je potrebna za Work and Travel program neće biti ukinuta i to su bile dezinformacije neke koje su se pojavile po medijima, znači nema brige. Znači, što se tiče nas i informacije koje smo mi dobili iz Amerike,
program je siguran i studenti zaista ne treba da se brinu. Sve teče po planu i programu, što bi rekli. Nedo, hvala vam na gostovanju danas u emisiji 3 tačke, a vi mladi razmislite, ovo je nešto što je svakome do sad bilo pozitivno iskustvo, bit će sigurno i vama. Treba vidjeti svet, treba probati nešto novo, upoznati nove ljude i gradove. Pričali smo o Work and Travel programu danas. Do sljedećeg gledanja. Doviđenja.